strane, a lećete naravno doneti iz kuhinje. Ako vam nešto nije jasno, slobodno pitajte. Konačno, predjelo možete poslužiti na stolu sa točkićima. Kuvarica je spremila paštetu od rakova, izvanredna je kad je topla. Znači, predjelo možete poslužiti na stolu sa točkićima. Šta mislite o tome, Meri? U prisustvu nove sobarice. Zbunjena sam. Oh, Harold je tako bezvoljan. Bože moj, zar je već toliko sati? Doktor svakog časa treba da stigne. Dobro, rekla sam vam za priče i predjelo. Za večeru ništa posebno, da li sam nešto zaboravila? A, da, to liči na njega. Imam 1001 problem da rešim. On se nije ni presvukao za večeru. Harolde, tvoja majka ti govori, silazi, molim te. Ili koliko puta sam ti rekla da ne obuvaš patike sa odelom? Pa znaš ti koliko je sati? Ovo je sigurno doktor Matthews, a ti čak nemaš i kravatu. Dobro, Mary, u čemu je stvar, idite i otvorite. Potpuno ste bledi, požurite. Sad me dobro slušaj, Karol. Pozvala sam doktora Matthewsa na večeru. On je vrlo poznat, lekar preopterećen poslom. Za nas je počeo što je prihvatio poziv. Gledaj da iskoristiš to. Pokušaj da razgovaraš sa njim. Možda bi mogao nešto da učini za tebe. Sa mnom je čuda učinio. Drago mi je što vas vidim, doktore. Kako ste? Dobro veče, vrlo dobro. Vi, draga prijateljice? Uvek odlično. Doktore, moj sin Harold je doktor Matthews. O, dobro veče. O, dobro veče, drago mi je. Vaša gospođa mama uvek mi je govorila da, moj. Da, e pa dobro, Harolde. Mogao bi da se popiješ u svoju sobu sa tim svojim stvarčicama i da se presvučeš za večeru. Pričekat ćemo te ovde, požuri. Kako sam srećna što ste mogli da dođete. Izvolite, sedite. Želite nešto da popijete? Da, rado. Meri, molim vas dve čaše belog vina. Ponekad se pitam, da li imam dovoljno snage da sama vaspitavam svoga sina? Verujte, još kad je moj muž bio živ, ja nisam nikada imala vremena dovoljno za odmor. Morala sam da vodim brigu o njegovoj fabrici, o mojim dobrotvornim akcijama. Ne, doktore, on je bio gori od svoga sina. Na sam dan našeg venčanja. Čekala sam ga pola sata u prepunoj crkvi. A znate gde je bio? U kadi! Očaran jednom mehaničkom patkicom koja je izgovarala kvak! Hvala, Meri! Uostalom, prošlost je prošlost. Moj sadašnji problem je spektralom. Nadam se da mu možete pomoći. Znate, on nikada nije bio pretjerano pričljiv. Inteligentan, da i vrlo maštovit. Da bacite samo pogled na njegovu sobu. Učinila sam sve da ga naučim lepom ponašanju. Još kada je imao 11 godina, upisala sam ga u školu igranja, rezultat nula. Na žurevima luta iz salona u salon, da bi se na kraju usamio u nekom uglu. Zabavno, zar ne, doktore, pogotovo kad je on domaćin? Pardon. Dozvolite. Da, hvala, Meri. Možda bi bilo najbolje, gospođo, da ga pozovem posle večere na razgovor i u svoju ordinaciju da vidimo o čemu se radi. Hvala, doktore. Znate, teško je to za majku da kaže, ali ponekad imam utisak da je poremetio pameću. Pa, doktore, te... Harolde, ja o Harolde. Harolde! Harolde, sine!
Harolde, Harolde, koliko puta ste izvršili samoubistvo? Pa to baš ne znam tačno sasvim. Zašto? Pa ne znam da li da računam i ono prvo koje nije bilo baš sasvim dobro pripremljeno, znate. I onda ono kada je redno eksplodirala pre nego što se mama vratila sa koktela i sve beznačajne pokušaje i ogrebotine i tako. Približno, približno. Pa približno... Petnestak. Petnestak? Pa da. I sva zbog vaše majke. Ma ne, to je samo približno. Ma ne, ne, ma nije sve što... Da, svakako, svakako, ali ona mi je rekla da je, na primjer, onog dana kada ste sebi raznili glavu puškom doživjela nervni slom, Harold. To sa puškom, to je bilo odlično pripremljeno, znate. Samo nije uvek tako jednostavno. Nekad se krv rasprska pre nego što mehanizam proradi. Pa recite, Harolde, da li ste ikada bili zadovoljni reakcijom vaše majke? Da, jesam, ali to sa puškom to je bilo samo u početku, a sad je već mnogo teže. Hoćete da kažete kako se vaša majka navikla? Pa da, sve teže izazivam pravu reakciju. Kao u slučaju vešanja, na primjer, zar ne? Što u slučaju vešanja? Pa to nije bio nikakav uspeh. Ja sam radio 3 dana na tom mehanizmu, 3 dana, a ona nije primetila čak ni moje oproštajno pismo. Šta ste napisali, Harolde? Pa zbogom, okrutni svete. Znate, moja pisma su sve kraća, ne mogu. Harolde, pričajmo malo o vašoj majici. Šta mislite o njoj? Jeste, Beti. Ja sam pozvala Lidiju Ferguson i njenu kćerku Alisu da se upozna sa Haroldom. Da, mala, debeljuškasta, pljunuta majka. Dobro, silazimo na teniski teren i šta vidimo? U bazenu krvavi Haroldov leš pluta po trbuške sa nože među plečkama. Pa naravno, mala je pobegla urlajući. Šta, molim, Fergusonovi više se ne javljaju. Doktor Matthews bez rezultata. Stvarno, Beti, ne znam šta da radim sa tim detetom. Pa da, pa znam. Njemu je potrebno neko interesovanje i odgovornost. U stvari brak. Ali kako to postići, mila moja? Šta kažete? Agencija za sklapanje braka pomoću kompjutera. Garantovan uspeh posle 3 susreta. Od 3 sastanka jedan sigurno uspe. Hvala, mila moja, zvoću ih odmah, mila moja. Šta, Mario? A da otkažete mu? Otkažite, frizura može da čeka, mila moja. Mome sinu je majka potrebna. Hvala, Beti, hvala. Harolde, želeo bih da se malo vratimo u vašu prošlost. Da. Pamtite li oca? Pa ne. Ne, vidite, imam njegove fotografije kada je proučavao papagaje u Polineziji. To je jedino što se sećam, a na njima je uvek nasmijan. Pretpostavljam da bi vam bilo drago da ste ga znali, zar ne? Pa da, ja bih voleo da mogu da razgovaram sa njim. O čemu? Mogu bi da mu pokažem sve svoje izume. Kakve izume? A vi ne znam? Nemam pojma. Pa ja imam izume. Kakve izume? Skelet. Skelet? Da. Električnu stolicu. Noževe. Imam i sekiru. Ja sam siguran da bi se sve to jako dopalo. Da, svakako. Recite, Harolde, šta mislite o devojkama? Pa, devojke su meni vrlo simpatične. A da li se zabavljate sa njima? Pa to baš ne. Zašto? Pa nisam siguran da im se dopada. Zašto? Pa zato što sam ih u školi za igranje stalno gazio po nogama i... Harolde, da govorimo malo o vašem baroku internatu. Da li ste bili srećni? Da. Da li ste volili da učite? Da. A svoj profesor? Da. I svoj drugove? Da. Pa zašto ste onda napustili školu? Pa razneo sam hemijski kabinet. Posle su mi savjetovali da polažem ispite dopisnim putem. Da. Recite, Harolde, kako još provodite vreme? Da, mislite kad nisam u sobi, kad ne radim na izumima? Da, kada hoćete da se odmorite. Da. Pa, kad hoću da se odmorim, ja obično idem na sahranu. Da. Hoćete malo? Vrlo je hladnjivo. Ne, hvala, neću.
Dobro, malo kasnije. A, evo ga jedan, evo ga. Valjda je to sve. Vadim kesicu iz torbice, je u jednom pljas, sve se rešu. Postajem pomalo nespretna. Jeste ga poznavali? Koga? Ovoga ovde. Ma ne, mi ja. Kako? A, hoćete malo pomoranče? A vi ne jedete mnogo? Ne. A idete često na sahranu. I ja. To me zabavlja. Sve se otvara i sve se zatvara. Rađanje, smrt, kraj na početku, a početak na kraju. Kao jedan ogroman točak koji se okreće. Kako se zovete? Harold Chazen. A ja sam grofica Matilda Chardin. Ali zovite me Maud. Drago mi je. Ja moram da idem. Pogledajte ne, malo ne, oko ne, sebe. Zar nije čudno? Ovi sumorni kipovi, sve je tako, tako crno. Pa zašto se zaustavljamo na smrti? Zašto? Niko da nikad, niko nije čitao istoriju do kraja. Za Boga, gospođo, pa šta radite to? Ha? Dobar dan, prečasni. Čekam da ceremonija počne, vi predsedavate. Da, ja služim, ali, gospođo, ne možete ovdje sedeti i jesti, pa to kako, je dozvoljeno. Pa, zar nismo u Božoj kući? Jesmo. Pa zar on ne želi našu sreću? Da, gospođo. Pa u čemu onda problem? Gospođo, sahrana je. I pa baš, o tome smo razgovarali. Harod, ja? Da. Harod, ja. Molim vas, hoćete da mi objasnite otkud ta manija crnog? A niko ne donosi crno cveće na sahranu, jer ono mrtvo? Potpuno absurdno. Ja se izvinjavam, ja bih sada morao da krenem. A, na ručak? Da. Pa doviđenja, Harode, nadam se da ćemo se ponovo videti. Gospođo, ja bih hteo da vam kažem nekoliko reči. Odavno hoću s vama da razgovaram. I se, ovi kipovi, oni su bez osmeha. A sveci bi morali da budu srećni, jer nesrećni svetac, pa to je ko jeste. Da, razumem vas. Gospođo... Mod! Da, gospođo Mod, ali ovaj kikiriki, gospod. Baš mi je žao, nema vis. Hoćete pomoranje? Ne, hvala, za 5 minuta počinje mi služba. Odlično! Odavno hoću da vas pitam. Zašto stavljate katanac na kutiju za dobrovoljne priloge sirotinje? A ja uveć stavljam katanac na kutiju za dobrovoljne priloge. Više ne! A... Harolde, Harolde, mili moj. Da, mama. Dobila sam formular od ogranka agencije Brak Ekspres. To je možda idealan način da sretneš suprugu. Suprugu? Da, mili moj, krajnje je vreme da se ženiš. Ali, mama! Harolde! Čeka nas ogroman posao, a ja moram kod frizera u 2. Mama, meni ne pada na pamet da se ženim. Nikako, ne dolazi ovdje. Svi uglavnom jednom tako misle, ali treba se suočiti sa problemima. To znači postati odrastao, mili moj. U prvoj fazi Brak Ekspres nudi 3 sastanka. Ružne i debele su eliminisane. Vidiš, vrlo su ozbiljni, mili moj. Sigurna sam da će pronaći devojku koja ti odgovara. Da. Ovo je test ličnosti koji ti moraš da popuniš i da pošalješ. 50 pitanja, 5 mogućih odgovora. Apsolutno da, da, možda ne i apsolutno ne. Da li si spreman, Harolde? Harolde, prvo pitanje, perete li vrlo često ruke? Vrlo često ne, mogli bismo čak da odgovorimo, apsolutno ne. Zar ne, Harolde? Drugo pitanje, da li seksualno obrazovanje treba da se stiče van kuće? Ne? Svakako ne, slažeš se. Da li posebno volite samoću i da li je tražite? To je vrlo lako, apsolutno da. Pozivate li često prijatelje? Ne, ti ih nikad ne pozivaš. Stičete li često utisak da nemate zašto da živite? Oh, šta bi ti rekao na to, Harolde? Da ili ne? E pa onda odgovorimo možda. Volite li više izlazak ili zalazak sunca? Pitanje je loše formulisano. Seks.
Da li je kao tema suviše eksploatisan od strane sredstava masovne komunikacije? Bez ikakve sumnje, da, apsolutno. Da li vas ponekad boli glava ili leđa posle napornog dana? Da, to mi se dešava. Da li lako zaspite? Da, uglavnom. Da li ste za smrtnu kaznu? Da, apsolutno da. Smatrate li da je mondenski život u suštini gubljenje vremena? O, blagi Bože, ne, a zašto? Da li ste imali srećno detinjstvo? Da li ste, ne, ne, ikad prešli na drugu stranu ulice da biste izbjegli nekoga? To ti se sigurno desilo, mili moj, sasvim sigurno. Da li ste imali srećno detinjstvo? Da. Bio si slatka beba. Da li vi metafizički prihvatate život posle smrti? Nadam se. Da, apsolutno. Da li je po vašem mišljenju seksualna revolucija? Karolde, pitanje glasi, da li je po vašem mišljenju seksualna revolucija otišla suviše daleko? Pitanje glasi. Ne, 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 nisam. Harold, kako ste? Odlično. A ja kad je ono sad? Ne znam. Ja sam, izvinite, krenuo... Šteta, propustila se. A je ona, onaj simpatičan otec Finegon sa kojim smo juče razgovarali? Da, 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 to je on. Trebalo bi da ga pozdravim. Da, dobro. Nego sad, dobro, dođite ovamo. Potrebna mi je vaša pomoć. A šta to radite? Hoću da zasadim drvo. Ovde? Da. Jutro sam prošla pored policijske stanice i ugledala sam ga kako je nabijeno u betonsku sakciju i zagušeno gasovima. Čekajte. I rešila sam da mu nađem nov životni prostor. A to je bilo na javnom mestu. Pa baš sad? Pa pogledajte kako je jadno. On je to ovako. Znate, čovek može da živi u smogu, ali drveće odmah oboli od asme. Da? Idem ja po lopatu. Jel vas neko video kad ste... O, nemam pojma. Vrlo važno, tako je moralo da bude. Ej, držite ga uspravno. Možete slučajno da mu poremetite cirkulaciju sokova. Ovo je moja kolica, šta? O, pa hvala. Nama više nisu potrebne. Moj? Šta hoćete da radite, gospod? Hoću, prvo ću da iskopam rupu. A ne bojte se, neću ja nikog da zakopam, ja hoću da zasadim drvo. Ovo je groblje, gospođo, ne možete kopati rupe. Pa ja ne kopam rupe, nego sadim drvo. Vidjet ćete kako će mu biti ovde divno, čim se oporavi, zavolet ćete. Imate li vi dozvole? Ste bili u direkciji, gospođo? Ne. Kako možete da uđete da imate prava da kopate rupe u groblje? Pa ja vam kažem da ne kopam rupu, nego sadim drvo. Dobro, nemojte meni objašnjavati, gospođo. A kome onda? Oću Finegana. On će me razumeti. Oće Finegane! Oće Finegane! Sraboga, gospođo! Pa šta vičete toliko? Prekinuli ste mi u stres službe. Pitanje je život ili smrt. Za koga? Za ovo malo drvo. Društvo, šta se ovde događa? Oni hoće da kopaju rupe, a šef ne dozvoljava da se kopaju. On ne dozvoljava! Za koga on sebe smatra? Za gospoda Boga! Najbolje bi bilo da im kažete da se ovo pokupe i da se sklone, inače ću morati da ih prijavim. A kako možete tako nešto da zahtevate od njega? On je Božji sluga, ne može on tek tako da okrene leđe jednom malom drvetu, pa recite mu živi. Ne znam šta da kažem. Vrlo dobro, ja sam vas opomenuo. Idem po šefa, a moja kolica sledeći put ostavite tamo da im je mesto. Sledeći put ja sigurno neću doći ovam. Pa ja ne znam, gospođo, šta vam kažem. Ako je šef rekao da ne možete da kopate, ja... Ej, vi ste protiv nas. Pa sad šta možemo, imate vi svoje razloge, ja vam ne zameram. Hajdemo, Harald.
šta se ovde dešava? Čujem da neko hoće da kopa rupe i sadi drveć. Ona i ovaj dečak, mi dvoje. Gospodo, da ne tupimo mi više. Naterali ste me da promenim mišljenje. Uostalom, ova atmosfera i nije za jednog rekonvalescenta. Hajdemo, Harode! Ostavimo ih nasamo sa njihovom savješću. Ovo je načisto pušendrc. Otvor. Je li ovo oče neka vaša prijateljica? Ne, sasvim slučajno, upoznao sam je juče. Znate, ona se izdražava na tako originalan način. E pa bilo bi joj bolje da se ne izdražava tako originalno. Da, uče, jest. Oni ipak obraze vašim motorom. Ja, pa to je moj motor. Veoma obdan. Iskoristio je svoj boravak u zatvoru da proučava budizam. A onda je otišao na Tibet. E, stavite to drvo tamo. A kad je polazio, onda mi je pokazao svoje trikove sa ključevima. I ja sad, kad imam dobru osnovu, mogu da pravim najrazličitije kombinacije. A vi sad možete da otvorite bilo koja kola, upalite bilo koji motor, jel? Ono je bilo koji. Ja biram. Ne podnosim one plastične preslike. Da. Stavite ga tamo. Zasadit ćemo ga sutra u šumi u ranu zoru. Kako u ranu zoru? Onda ja ne mogu. A, ne bojte se. Ne mogu. Nećemo ja ići peške, ja ću da pozajmim kamion. Uzet ćete kamion? Ne razumem, pa uzeli ste svešteniku u motor, sad hoćete da uzmete kamion. Pa šta će reći vlasnici? Koji vlasnici? Zar nije vlasništvo pomalo besmislen pojem? Znate šta, ja mislim da vi pravite probleme ljudima. Ja nisam siguran da ste vi u pravu. Uopšte nisam siguran. Mali moj Harode, ako neko uobraža da posjeduje pravo na nešto, ja mu samo ljubazno osvežavam pamćenje. Jer danas smo ovde, a sutra nismo. Ne vezujemo se ni za što. I zato ja sebi dozvoljavam da sakupljam raznorazne stvari. Da sakupljam raznorazne stvari. Samo neke uspomene. Apsolutno neophodne, ali u stvari nekoriste. Shvatate šta hoću da kažem. Mod, ovo je divno. Ptice, čekaj svoj obrok. Kažete slobodan kao ptica. Znate, ja sam pre odlazila u ranje i oslobađala kanarinca, onda sam odustala, bilo je to suviše avangardno. Interesantno. Zoološki vrtovi su prepuni, zatvori pretrpani, što ljudi vole kaveze čudoje. Pa to je foka. A da, to je gospodin Murgatroyd. Već smo više danas zajedno. Kažete dobro dan, Harodu, dragi moj. A molim, vi biste se kupali. Pa jutro smo se kupali, a vi biste opet. Idemo mi časkom, odmah ćemo se vratiti. Šta kažete na moju novu skulpturu?
A ne! Ne odgovarajte odmah. Polako dodirnite drvo. Ispitujte ga lagano. Ono će vam odgovoriti. Tako. Šta kažete? Vrlo je neobična, čudna. Završila sam je prošlog meseca, to je bio moj period dodira. A i slike ste vi radili? Da. Čekajte da idem. A da, ovo je moja. Zove se duga sa jajetom ispod i slon. Da. E, a ovo ovde radio jedan moj prijatelj. Ovo je akt. Znate, ja sam mu pozirala. Kako? Poklonio mi je slon. Kako? Što, ne dopadam se? Eto, vi ste mu pozirali. Mislite da je ružna? Ne. Ne odobravate. Ne, nisam to rekao, ne. Stvarno? Ne, mislim da je vrlo lepa. E pa, zadovoljna sam vašim odgovorom. Ja. Mislim da ćemo postati dobri prijatelji. E, a sada da vam pokažem moje mirise. A šta je? To je jedan moj mali trik. Da? Znači, u stvari to je odgovor na indiferentan odnos umetnosti prema nosu. Jel vidite ovako? Slikarstvo je za oči, muzika za uši, gastronomija za jezik, a za nos ništa. Da. Ja sam morala da reagujem, da poklonim sebi jednu malu orgiju mirisa. I počela sam od najosnovnijih stvari, rozbif, stare knjige, onda sam počela da pravim razne kombinacije. Vrtna imanja u Meksiku, veče u Maksimu. E, čekajte. Ovo će vam se dopasti. A nećete pogoditi nikada. Ali to će stoji. A šta? Stavite to. A? Stavite. Ko? Aha. Kleknite. Tako? Dobro. Dignite glavu u sobu. Da. Znate šta je to? Ne znam. Božić u New York. Ajde, šta ovo? Pa osjećam jedan parfem. Još? Da, osjećam jednu cigaretu, osjećam sneg, osjećam... Bravo! Jel mogu ja da probam? Možete. Ja se odlično snalazim sa ovim stvarima, samo kad mi se daju osnovni elementi, ja vrlo brzo kao što mogu da slobim. Vrlo je zanimljivo i vrlo se lako... Odlično. E, idem ja da pristavim vodu za čaj, popit ćemo malo čaj. Ne, mogu, ja moram da idem, imam jedan sastanak, mama je zakazala u moje ime i... Ko zubara? Pa, da, tako nešto. Pa dobro, ništa, dođite opet. Pa hoću. Pa moja vrata su uvek otvorena. U redu. Obećavate? Obećavate? Da, obećam. Važi? Da. Kipi. Dobar dan. Vi ste Silvia Plin. A ja sam gospođa Chesn, Haraldova majka. Drago mi je. Milo mi je što ste došli na sastanak sa mojim sinom. Upravo sam ga tražila. Jutro si je bio u vrtu. Ja! A vi imate divno cveće! O, nije se još rastvetalo. O, vidim ga! Karolde, mili moj! Prva devojka izabrana preko kompjutera je stigla. Karolde! Da, mama! Dođi, čekamo te u salonu. Dolazi! Izvolite, sedite. Hvala. On je vrlo simpatičan. Karolde je simpatičan! Da. Ako sam dobro razumela, vi studirate? Da! A smem li znati šta? Političke nauke. Jako je danas važno biti obavešteno o zbivanjima u svetu. Da. Harolda zanima zbivanje u svetu. Na neki način. Nema ništa bolje od političkih nauka! A uveče... Ja studiram pomalo i domaćičke nauke. Domaćičke?
da budem dobra domaćica. Da, da, to je izvanredan izbor. Jedini u svetu kome živimo koji je moguće napraviti. Recite mi, vi ste navikli na susrete preko kompjutera? Ja? Da. Ne, što? Pa meni tako nešto nije potrebno. Vidite, vidite, moje drugarice i ja smo hteli to da probamo, pa smo bacale kocku. Vidite, ja sam izgubila. Šta li je moglo da zadrži Harolda? Ja želim da upoznam Harolda. Samo da promeni košulju. Da, naravno da ćete ga upoznati. Recite mi, a vaši, jel imate neko... Ako možete šolju čaja prvo? Pa da! Meri, servirajte čaj iz slatkiše koje sam donela, molim vas. Ajde! Harald! Voli da pija Maleša. Pa na neki način. Da, vidite, moj brat da. Je veliki žaljivčija. Jedanput je moj brat i moj ujka Fred. Oni su otišli u garažu. Da. I našli su jedan stari televizor. I uzeli su ga iz garaže i doneli su ga u salon. I stavili su ga na stol. I onda kad je naša cela porodica imala šta da vidi. Da. Ujka Fred se zavuko iza i čitao vesti. Harolde! Harolde! Da li ja to vidim tvoj skelet u salonu? Harolde! Harolde, si! Malo dopul! Šefe! Mrdimo! Gospodine inspektore! Ovo je vaš motor? Da. Sasvim ste sigurni? Da, to je moj motor. Zapišite to, Doppel, formalna identifikacija, Doppel. Potpisat ćete ovde, gospodine oče. To je kao da imam nalog. Što? Uhapsit ćete gospođu Šarde? Vrlo tačno. Imali smo već nekoliko malih međusobnih nesporazuma, međutim, uvek se izvukla. Ovoga puta činjenice su tu, Ivan je u šaci. Dopl. Ne prekomerna aktivnost. Ne. Ko ste vi? Pitao sam, ko ste vi? Šta se dešava? Gde je Mod? Dobar dan. To je taj mladić o kome sam vam govorio. Mladić koji je u društvu stare dame ukrao vaš motor? Jeste. Je li tako? E, sad mi je dobro. Gde je Mod? Pa to sam ja baš vas teo da pitam. Čekajte. Ali ja ne znam ništa. Čekajte. Vrlo lako odgovorite sa da ili ne, pazite. Vi ste jedan od njenih prijatelja. Dobro, idemo iz početka. Da. Doppel, zapišite to, proverite da li ga imamo u kartoteci. Ne, stanite, molim vas, ja nisam ništa uradio, nemojte se. Moguće, ali vaša prijateljica je optužena da je ukrala jedan motor. Molim? Gospodine inspektore, u vezi toga motora, mislim, sada kada je motor pronađen, da? Mogli bismo da pređemo preko toga, znate? Tako, slušajte. Već prilično dugo pokušavam da ušpedlom tu damu. Pa nećete valjda sada da me napusti? Ali molim vas, ako ona obeća da se to više nikad neće ponoviti, pa onda... Puff!
Jedan prekršaj već napravljen. S tim stvarima se ne treba šaliti, gospodine oče. Razumem vas. A pasne, razgovarat ću s njom strogo! Uh-huh. Ali nemojte da podnosimo prijavu. Odlično. Fina. Sami odlučite, samo vas upozoravam. Bićete odgovorni za njen sljedeći prekršaj. Njih će biti, znate, sljedeći, pa posle sljedećeg šta? Sljedeći, pa sljedeći! Pa šta je doplu? Radio stanica nas poziva da dođemo u Zoološki vrt. Zoološki vrt? Ukradena je jedna foka. Foka? Sad je ukradena jedna foka. U ovom gradu ima više ludaka nego što sam pretpostavljao. Dobro. Poručite vašoj prijateljici da će kad tad načiniti grešku. A toga dana ja je neću promašiti. Neće promašiti, gospodinače! Neće promašiti! Jeste ga čuli? Jesam čuo. Pa molim vas, recite gospodin Šarden da on misli ozbiljno. Da, povede računa čuli. Malo o tom. Ja ću vam sve reći, verujte mi sve. Ne može ona tek tako. Dobar dan, prečasni. Dobar dan. Baš mi je milo što ste mi došli u posjetu. Gospodjo, ovo nije samo kurtoazna posjeta. Imam nešto vrlo važno da vam kažem. Uzbudiva, uđimo. Ne. Uđimo, popit ćemo šolju čaja. Ne. Mogu vam reći, gospođo, da ste imali mnogo sreće. To je tačno. Odlučio sam da ne podnesem prijavu. A povodom čega? Kako? Pa juče ste uzeli moj motor. Sjećate se? A kako je izgledao? Pa plavi motor, sa medaljom Svetog Kristofa. A, sećam se. Malo zanosi ulaz. Jeste. I kočnice su mu mekane. Da, gospođa. Jeste li pili čaj od Zobi? Zobi? Ne. Šteta, vrlo je ovaj. Gospođo, moram da vam kažem, motor je ozbiljna stvar. Stvarno? Da. A mene nikad nije uzbuđilo. Da je živ kao konj ili kamila. Apropo... Kaj se gospodinom Murgatroj? Gospodin Murgatroj je u kupatilu i neće da ga uznemiravaju. Ali, jao da vidite, on toliko voli da ga gledaju kad se kupa. Ovo je njegova lopta. O Bože. Da vidite što je slada kad stoji u kadi sa loptom na nosu. Popsi! Počete mi! Pa šta je ovo možno? Pa ništa. Počete mi. Ajde. Jao. Majko, sveta Božja, znao sam, a to je fot? Nije. Pa vi ste uzeli fotku iz Zoološkog vrta. Pa da ste vidjeli samo u kakvoj vodi živala, prljavoj, zagađenoj, rešila sam da je vratim moru. Majko, sveta Božja. Malo čas je ovdje bila policija, ušli su nam u trag. Inspektor Bernard i naredni topu. Da. E, baš mi je žao što smo se mi vojili. Pa šta vi se ne plašite? Policija? Da. Nagledala sam se ja njih. E, Muksi, zlato moje, mi ćemo sad na more. E, da ne zaboravim, Harolde, ponesite cveće. Pa kad se budemo vraćali, svratit ćemo u porodilište. Gospodje, ja moram nešto da vas pitam. Vi ćete tu foku pustiti u more? Da. Hoćete s nama? Ne. Ja imam danas, ja sam veoma zauzet danas, gospodje. Ali se dobro namestilo. Neće vam biti krivo, ako se poslužimo vašim motorom. Motor? Ne! Harolde! Čekajte me! Halo! Da, čekajte me, Harolde! Moj motor! Uzmite ovu loptu, sreće i ovu torbu. E, Muksi,
moje. Srećan vam put. Muci, srećan vam put. U svojoj porodici. Novi dan! Novo uzbuđenje. Novi dan! Novo uzbuđenje. To je moja deviza. Život je divan, zar ne? A najdivnije je što ne traje veći. Rekao bih, suprotno gledajući vas. Meni? Aha. E, sam ja vama rekla da ću u subotu da napunim 80 godina. Stvarno? Pa ne izgledate tako. E, pa to je stvar gimnastike, pravilne ishrane i pravilnog disanja. Jutro se pozdravlja. Ovako. Moje telo se malo zamara jer ja živim jesen svog života. U subotu bi to sve trebalo da ostavim. Jel vi igrate? Molim? Mislim, igrate, pevate. A ne. Tako ne, sam i mislila. A znate kako se kaže u Irskoj? Neka tvoj život bude jedna vesela igra. To govore u Irskoj, ja? Non stop. A šta vi radite kad ne idete na sahranu? Pa ništa. Ja sam obično u svojoj sobi i radim na izumima. I nikad ne izlazite? Pa izlazim. Kako da ne izlazim? Izlazim svakog četvrtka, idem na otpad. E, mogu vas da povedem ako hoćete. Hoće. A ja ću vas da povedem u rasadnik cveća. Jeste bili nekad u rasadniku cveća? Pa, nisam. To je uživanje. Cveće je tako prijateljsko. Ono mamo. Ono se rađa, raste, cveta, vene. I umire. I pretvara u nešto sasvim drugo, ja. Gospode Bože, prosto da se uplaši. Znači, sve se menja? Sve. Aha. Kad bih mogla da biram, volela bih da postanem suncokret. Što? A zato što on visoka, ja mala. A koji biste vi cvet želeli da budete? Pa ja bih volao da budem neki... Neki ma u stvari običan. Kao jedan od ovih ovde, znaš. A što? Pa kako što? Pa zato što su oni svi isti, vidi. To nije tačno. Jeste. Pogledajte, ima manjih, ima većih. Jedni su okrenuti ovako, drugi ovako. Ja, ovaj nema čašicu. Oni su ko Japanci. Prvo misliš da su isti, pa posle vidiš da se razlikuju. Svaki čovek je drugačiji. Kao cvet. Jedinstven slučaj. Individua. Prvo ne postoji, pa posle ga nema. Da, mi smo svi individue, ali moramo da živimo zajedno. Nesreća je u tome što svi to znaju. A ipak pristaju da se sa njima ovako postupa.
Ja ne pijem. A, ne bojte se, to je prirodan proizvod. E, onda može. U zdravlje gospodina Murgatrojda. Mhm. Još. Mm-hmm. A? Znate kako se kaže? Ko je pio, pića. A, znam, to govore u Irskoj. A ne u Francuskoj. Jel? O. A? Čekajte me! Da, ne. Ja idem prva! Ne, ja idem prvi. Ja idem prva! Ajde. Ja idem prva! Dve, molim vas. Ako sam dobro razumela, vi ste sekretarica kod Hendersona. Harrisona, gospođo. Zrno i seme Harrison. A šta vi zapravo radite? Znate, počinjem u 8.30. U 8.40 ako zakasnim na autobus, i to nije uopšte važno, budući da moja prijateljica Sheila Fahrenheit i ja radimo preko puta. I to tako zasmejava Sheilu i mene. Mary, recite Haroldu da požuri, gospođica Trans ga očekuje. Da. To je sigurno vrlo zanimljiv posao. Da, pasionirajući. Od uvek ste u ovom gradu. Da, gospođo, ovde sam išla u školu, ovde sam rođena, a sad ovde i radim. Možda vam ličim na nekog ko voli da sedi kod kuće, ali kao što kaže tata, ne žuri se da odeš od kuće, doći će i to jednog dana. Pardon, naravno, gospodice, želite li još čaja? Kuco. Želite li još čaja? Ne, posle svega da, hvala. Vaš otac je vrlo mudar. Ja jeste. Da, a čime se on bavi? Penzionisan je. Da. Radio je za televiziju. Stvarno? Da. Montirao je antene. Prošlog meseca, sećate se kad je onako pljuštalo. Pljuštalo je čak na dan venčanja. I ja sam bila pratilja i meni je moj tatica rekao da posle kiše dolazi sunce. I mislim da je bio potpuno u pravu, budući da moja sestra sada živi u Saudijskoj Arabiji. Njen muš posluje naftom, da. Šta li je moglo da zadrži Harolda? Popeo se samo da promeni košulju. Gospođice Trans, molim vas da mi ispričate kako ste došli do kompjutera, Kuco. Kako ste došli? Prošlog meseca, znate, to je jedna vrlo, vrlo smešna priča. Prošlog meseca, moja prijateljica, znate, Sheila Fahrenheit, ona se zabavlja sa Arturom koji svira klarinet. I vidite, mi obično kucamo naloge petkom. Ukoliko nam ostane za ponedeljak... Harolde, dođi da te upoznam, gospođica Trans. Ovo je moj sin Harold. Dobro večer. Drago mi je. Dobro večer. Dođi, poslušit ću te čaj. Mi je drago da sam vas upoznala. I meni. Gospođica je baš pričala o čemu beše. Pričala? Nalozi!
Nalozi, da, da. Nalozi koje da. Kucam petkom. Gospođica je sekretarica kod Hendersona. Harrisona, gospođa. Da, to sam htela Harrisona, sigurno pardon. Sigurno ste mislili Henderson, da. Ema ili poluporcelan. Ceo svet se vara. Oni su preko puta gde je moja prijateljica šila pare. Želite li još čaja? Mama. Kelen! Kelen, otkazao, Kelen! Otkazao mi je sve sastanke, meni! Da li ste sigurni, draga, da se ne varate? Kako? Prvu devojku je oterao. Stvarno? Stvarno. A drugu? Gospode, Bože. A ostalom da vam i ne govorim, doktore, moram priznati da su me posljednji događaj potpuno prevazišli. Da, i mene. Nadao sam se da će ova moja terapija doneti neko poboljšanje, ali posle ništa. Znam, a kad ste mu zakazali? Jutros mi je telefonirao i otkazao sve sastanke. Sve? Da, sve. Moj brat general kaže da jedino armija može da od njega napravi čoveka. Jedino. Draga prijateljice, posle svega što ste mi rekli o Haroldu, da? Mislim da ima sve kvalitete za dobrog vojnika. Mislite, doktor? U vojsku, Helen. Mislite, doktor? U vojsku, Helen. Mislite, doktor? Samo... Harolde! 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 Poklonili su mi ga u Yokohami. Pa, usto išla i lepeza. Vrlo je lep i tako je divno sve. I divno je što smo večerali na ovakav način. A ceo dan je bio divan. Šetali smo po kiši, što volim kišu. Pa rasadnik cveća, zar ima nešto lepše? Moda, a pokisli smo do gole kože, mogli smo da ponesemo ovaj kiša. Bože, zaboravila sam koliko ga dugo imam. Branila sam se njime za vreme demonstracija, štrajkova, političkih mitinga. Maltretirala me policija. A zašto ste se borili? Bila su to dobra stara vremena. Verujem, da. A zašto ste se borili? Za slobodu, pravdu protiv ljudske bede. Nacije, granice. To za mene nema nikakvog smisla. Ali moram nešto da vam priznam. Žalim pomalo za kraljevima. Kad sam bila devojčica u Beču, vodili su me u dvor na Gartenfest. Još i sad vidim ocijaj sunca u fontani i na uniformama mladih oficira. I ja sam maštala da se udam za jednog od njih. Posle mi je Frederik to zamerao, znate, on je bio ovako ozbiljan diplomata. On je verovao da ljudsko dostojanstvo zavisi od načina na koji se nosi šešir. To nas je zbližilo. Ja sam u jednog dana na ulici, grudvom snega, skinula šešir. Ali je sve to bilo davno. A više ne upotrebljavate kišobran? Ne, ne više. Nema više revolta? A, ima, joj. Samo sad ne moram više da se branim.
Još se ja borim za plemenite ciljeve. Ali na svoj način. Diskretno. Imam i ja tajno oružje. Nežnost. Mm-hmm. E! Pobucite jedan div. A, šta je to? Pa ne bojte se, to je prirodan proizvod, ja. Mešavina trava. A, onda može. Postajem poročan. Mante, čovjek bi trebalo svega da se odrekne. Konfučije je rekao, nije dovoljno pronaći pravi put. On mora da bude ugodan. Konfučije je to rekao, jel? Pa pošto je bio veoma mudar, sigurno je to rekao. Ja mislim da ste vi najmudrija osoba koju ja poznam. Dobro, ja samo znam da ništa ne znam. A kad smo bili u Persiji, sreli smo jednog profesionalnog mudraca. Tu mu je bio zanat. On je turistima prodavao čilde na čijim su glavama bile urezane najmudrije rečenice na svetu. I Frederik je kupio jednu i kad smo došli u hotel, ja sam uzela lupu i pročitala na glavi čilde. I to će proći. Mudrac je bio u pravu. Primenite to i život će vam biti potpun. Sigurno. Ja sam siguran u to. Ja nisam živeo, ali sam više puta umro, znate. Kako? Kako pa smrt? 17 puta, ako ne računate beznačajne ogrebotine i... Jednom sam sebi razneo glavu pištoljem na kapisle i kesicom krvi. Vrlo duhovito. A... Pričajte, ne da vam to. Pa sve se to prvi put desilo potpuno slučajno. Ja sam bio u hemijskom kabinetu i mešao sam neke supstance i radio sam i to je sve vrlo stručno i sve. I jednom BOM! Sve odlete! Ja sam se našao na podu i bila je ogromna rupa u podu i kosa mi je bila izgorela i svuda je bio dim i vatra i ja sam hteo samo da izađem napolje. I našao sam na jedan otvor za smeće. I ja sam tu šmugnuo napolje. A napolje? Ljudi su vrištali, sirene su zavijale, zgrada bila u plamenu, sve. Ja sam hteo samo da pobegnem kući. Odem ja kući i mama je te večeri priređivala nekakav žur, ja nisam hteo da je smetam i tako. I šmugnuo sam u svoju sobu i tamo što sam zatvorio vrata, kad odjednom zvono. Policija došla da javi mami kako sam ja poginuo u hemijskom kabinetu. Ja tada nisam vidio mamino lice, ali znam samo da je stavila jednu ruku ovako i drugu ovako i pala uz dug uzdah u naručje dvojici muškaraca. I onda sam otkrio da mi se smrt mnogo dopada. Razumem. Mnogi to vole. Da se misli kako su mrtvi. U stvari okreću leđa života. Sede na tribinama stadiona i gledaju utakmicu. Jedinu koju će ikad videti. Mogli bi da se uključe, ali ništa ne preduzimaju. Napred! Napadajte! Nije važno što boli! Igrajte! Živite! O čemu ćete inače pričati u slačionici? Dragi ste mi, Mod. I vi ste meni, Karlote. Ajde da igramo, da pevamo, da sviramo. Ja ne znam. Kako, pa ko se brinuo o vašem odgoju? Ceo svet treba da se bavi muzikom. To je univerzalni jezik. Jezik Vasione. Sad ću ja vama da pokažem jedan instrument. Sad ću ja vama da pokažem jedan instrument. Sad ćete da vidite. Dođi to vama. Uzmi se. Ja ipak... Pa ne, prvo se prijateljite, pa će onda muzika sama poteći. Pa dobro, nema veze, ne. Dobro, jer znate da pevate. Ja isto ne znam, nemam sluh, ali možemo da probamo zajedno, ipak. Ja, znate onu pesmu
More je plavo između dve tamne stene. Znate to? A, ovako. Da probam. Pa, da. More je plavo između dve tamne stene. More je plavo. More je plavo između dve tamne stene. Volela bih da je oranž. Voleo bih da je oranž. Ili magičaste boje duge čudne. Nema veze. Nema veze, nema veze. To ćete ovako da vas naučim da igramo valjce. Da, mama. Pošto tvrdiš da ti doktor Metius nije potreban, evo prilike da to i dokažeš. Da, mama. Ostavit ću te samog sa njom kad se vratim. Ne želim da je nađem histeričnu, tvoju ruku na stolu ili tvoju lobenu na tepihu. Haralde! Da, mama. Ne zaboravi da je ovo tvoja gošća. Haralde! Da, mama. Da, da, sedite. A ja sam gospođa Chazen, ovo je moj sin Harold. Kako ste? Moglo bi da bude i gore. Pa znam ja, vi ste glumica. Volela bih da verujem u to. Pa bit će vam veoma prijatan razgovor sa Haroldom, njega sve zanima o pozorištu. Stvarno! Pa možda baš i ne sve. Pardon, oprostite, da donesem piće. Ne, nije potrebno. Pa možda bi gospođica Roz želela jednu cigaretu. Ne, hvala. Jao. Mary. A vi šta sam hteo? Mnogo pušite, a? Au.
uopšte ne puši. Ne. Od toga mi žute prsti. Da. A kažite mi, Doranž, to je vaše pravo ime, prezime, šta, prezime, ja? Jeste! Rose Doranž! Da. To je, u stvari, prezime moga profesora glume. Ja. On se zvao Louis Doranž. Čuli ste za njega? On je čuven. Ne! On je imao odlučujući uticaj na razvoj mog instrumenta. Aha. A instrument, to je telo, znate? Da. Osjećajući da se u meni budi nešto novo, uzela sam prezime Doranž u čast moga učitelja. Rose, to je moje pravo ime. Ma nemoj. U stvari Rosette. Ovakav nameštaj obožav! Podseća me na dekor koji smo imali u Macbethu. Moderna verzija. Da. Jel te, vi mnogo... Svirate? Ja... Pa ne, ja samo vežbam. A vi, svirate... Vi... Pokušavala sam da naučim da sviram gitaru, ali sam posle izvesnog vremena dobila žuljeve na vrhovima prstiju, a jedna glumica ne može da dopusti žuljeve na vrhovima svoga instrumenta, jeli? A je? Da. A vi mnogo igrate? Vežbam! Uh-huh. Ja vežbam! Da. Ja vežbam svaki dan! Da. Metod d'orange, instrument, mora uvijek da bude naštiman malo sve i ove dva dana. Ali dobro je. Vidite? Da! Sve to mora da bude naštiman, to ne sme da škripi, ništa. Ja sam nedavno vežbala klasiku. Da? Shakespeare. Tu ništa ne škripi. Bernard Shaw, tu malo neko. A Kleopatra, nju pripremam, ona je u pripremi. Ja želim nju da igram sa arapskim akcentom i sad to pripremam. Jau, Bože, kako je to šarmantno! Pa taj nož, taj bodi, pa kako originalan način za držanje podeža, vidi, molim te! E pa sami ste rekli? U kamenu, bodiš u kamenu! Excalibur! Mačuga, da! Jau, jeste! Jau, sami ste rekli, yes, slavno! Jes, sama sam rekla, da, šta sam rekla? Pa uzmite slobodno. Aha! Pa vidite, rekli ste kakav je divan način za držanje sečiva, to je bodež, da! Vidite, ovo je japanska sablja za harakiri. Sablja, eto, znao se ja da... Da. Harakiri! Jest. Šta je to? Pa to je prastari japanski običaj. Da, to mislim sam kao čaj. Jo, kao čaj, jeste, kao čaj, samo se ne pije. Hoćete da vam pokažem sve, da vam demonstriram? O, da li biste hteli? Da. Jo, molim vas, evo ja ovdje. Samo vi izvolite, sedite. Neću da pistem, ništa. Evo. Da ništa. Da li ste spremni? Da. Znam, to je
znam je što vi hoćete. Ovaj, sad ćemo mi to. Romeo i Julija, jel da? Pa da, pa sad. Louis je mislio da je to moja najbolja uloga. Sad ćete da vidite. I jao, e tako. Romeo? Romeo? Kupa stisnuta u ruci, dragog mog. To utrov njemu vidim prevremeno je to krajčio vek. Nevaljalče! Sve si popio. Drugarsku nisi kapljicu ni jednu ostavio mi da mi pomogne za tobom poći. Ajde, usnice, poljubim tvoje. Možda ću na njima naći koju kap, da umrem u hrepljenje pijući. No! Oh! Oh! Ja! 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 Usne su tvoje tople. Spasi oče. Kanije ti, evo. Počivaj tu i daj da počinem. Ja. Harolde, Harolde, bila je ovo tvoja treća i posljednja šansa. Inspektor Bernard, narednik Dopro. E, baš mi je milo što ste mi došli u posetu. Očajna sam bila prošli put kad smo se mimo išli. Očajna! Gospođo, razlog naše posete vrlo je ozbiljan. Ovoga puta neće vam pomoći lepe priče. Firma Berkeley, da li vam to nešto govori? To bi trebalo nešto da mi kaže. Pa u principu da. Sav ovaj nameštaj iz te firme. A sećam se, jedan šarmantan prodavac. Imao je tik na levom oku i maštao da plovi južnim morima i da fotografiše kornjače i papagaje. Zvao se? Elliot. Elliot, Quincy Elliot. Divan vladi, šta je sad sa njim? Pa koliko mi znamo, ukrcao se na jedan teretnjak za Sumatru, fiu, fiu, fiu. Da. Odlično, to sam mu ja savjetovala, to je bio jedini način da izleči svoj tim. Moguće, moguće, ali račun je ostavio u takvom neredu da su braća Berkeley morala nazad pozovu, evo ovdje je doplut. Ovdje je spisak stvari koje su vam isporučene, međutim, nigde naloga u isplati. Ako odmah ne regulišete dug, ja imam nalog za oduzimanje. Pa sad je lepo, pitam skromno. Imate li novaca? Ne, pa tako sam i mislio. Na posao! Na posao! Uzet ćete sve! No. Samo ono što je na spisku.
Ako kažem da mi je žao, znate, već ste mi dugo u trnu oku. Ako kažem da mi je žao, slagat ću. Ali ja nisam nemilosrdan. Znam pristojan starački dom nedaleko odavde. I ako prodate ovu kuću... Kako ovu kuću? Šta? Pa zar ona nije na spisku? A uzela sam je kad i stvari. čekajte. Šta vi hoćete? Ovo ovde nije vaša kuća. To znači da doplu... Preuzmite komandu, idem da proverim njene reči. Ali to je istina, inspektore. Onda ćete sutra morati da se... Sutra! Baš je dobro ispalo. Sutra je moj rođak. Šta se dešava? Zašto odnose vaš namještaj? To se zove vraćanje pravom vlasniku. Ja se naredniče, koliko ćeš to još da potre? Ako ne, danas ostaje za sutra. A jel, hoćete nešto za uspomenu? Ne. Moju sliku, malo kolora u vašem životu. Čekajte, i kuća odlazi. Jel kuća? I kuća odlazi, i kuća. A jel bi inspektor želeo neki mali suvenir? Kadu za ptice ili pliski pištolj? Saksiju cveća. Harolde! Da? Zaboravili smo da zasadimo naše malo drvo. Dođi se ovamo. Pridrži se ga. Idem ja po lopatu. Narediči, izvinite. Ovo je neodložno, znate. Ako smo vam potrebni, mi smo u šumi. Alo, da uzmem ovu kadu za ptice. Molim. Da naredniče, možete da uzmete kadu za ptice, možete da sednete u nju, možete da se brčkate u njoj do mile volje, niko vam ništa neće zameriti, niko! Zemlja plodna. Volim da dodirujem zemlju. Volim i njen miris. A vi? Ne znam. Divota. Sve sama živa bića oko nas. Da, ali njih sutra neće da izbace na ulicu. A, neće mene niko da izbace. A stvari? Pa ješćemo na podubiš. Biće više mjeseca za igru. Mod, zar ne bi mogli da smislimo nešto, da prevarimo policiju? Ma van te policiju, kako policiju. Zbogom malo drvo. Rasti, listaj i umri. Da nahraniš zemlju, znaš? Dođite ovamo. Da vam nešto pokažem. Šta mislite o ovom drvetu? Visoko je. A, čekajte dok se popnete na vrh. Šta? Pa nećete valjda da se penjete? Pa kad god dođemo vamo, ja se penjem. A šta ako padnete? A, to ćemo još da vidimo. Jer se penjete ili hoćete da vam opišem panoramu? Penjem se. Ove stepenice su kao stvorene za vas. Pogledajte. Odavde je pogled veličanstva. Tamo je more. Kao da smo u nekoj džinovskoj kolekciji, a svuda oko nas milioni stabala. A mi smo samo mali deo svega toga. Čujete li vetar? Kad bismo razvili jedra, mogli bismo da otplovimo na pučinu, da zarobimo vetar, da sečemo talase, bilo bi bajno. To biste mogli vi, a ja za sebe baš i nisam siguran. Zaboravila sam korpu, mogla sam ovde da pletam. Da hoćete ja da vam donesem? Aha, a ima tamo i kikiriki, griskala bih nešto. A jeste gladni? Pa ima i pomarađe. Ne.
Malo je ljudi kao što ste vi mudri. Svi obično žive zatvoreni u svojim kulama, kao ja. Ljudi su zatvoreni u kulama, u čatrljama. A trebalo bi da otvore prozore, da spuste mostove. Najlepše je kad preskočiš zid i spavaš pod vedrim nebom. Pa da, ali za to je potrebna hrabrost. Jer se vi ne plašite? Čega da se plašim? Ono što je poznato poznajem, a što je nepoznato želim da upoznam. A osim toga imam ja i prijatelj. Stvarno? A ko je? Ceo svet. Uf, da nije malo mnogo. Otkud znate da su vam baš svi prijatelji? Harolde, ne treba graditi zidove, treba graditi mostove. Šta sve nisam naučio, zahvaljujući vama. Ja mislim da bih mogao da se popnem i na Mont Blanc ako biste vi pošli sami. Dopalo bi. Šta biste bili na Mont Blanc? Sa Frederikom. A šta je bilo sa vašim mužem? Umro je. Nikad nisam doznala kako. Pred kraj rata sve je bilo tako konfuzno. Harolde, postoji samo sadržaj. Beskrajno plavo nebo i ogroman prostor, tako crn. Probušen zvezdama. Moja prijateljica je govorila, one i sad sijaju, a mi ih ne vidimo. Harolde, što je to sve? Se ne može obuhvati, neuhvatljivo. Mod, a da li se vi molite? Posvećujem se. A Bogu? Životu. Aha. A, dobro, ali Bog, šta je Bog za vas? Pa ima više imena. Jehova, Tao, Brahma. Moje mišljenje je kao u Koranu, Bog i ljubav. Jeli? Pa to je iz Evanđelja. Stvarno? Ma da, dobar kliše. A danas kliše, a sutra duboka misa. Je lepo? Pa da, da, vrlo je lepo, jeste. Prošle godine sam naučila da pletem. E, Mod, znate šta bi ja sad volio da radim? Šta? Volio bi da se prevrćem preko glave. Pa šta čekate? Pa ne mogu, ispašću snežno. Pa svaki čovjek u izvesnim trenucima treba da bude zbog. Ma ne mogu, ne znam. Pa ajde da vidim. A? Ajde, probajte. Ne mogu. Probajte, ajde. Dobro, ajde. Da vidim, da vidim. Ali mora malo da se zagreje. Dobro. Ajde, ajde. Pa polako. Ne, ovdje će mekše. Bravo, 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 čekaj, idem i ja. E? Idem i ja. Ali morate da se zagrajete, znate, vrlo je opasno. E. Da, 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 sad, samo čekajte, zakačila sam se za ovu granu. Čekajte, malo rekreacije. Malo. A možda može i unazad. Malo rekreacije. A? Sad samo malo da se opustim. Vidite? Ivoj. Opustim. Kao oblak. Kao oblak. Kao oblak. Stalno između neba i zemlje, Mod. Vi ste kao oblak, vi ste stalno kao između neba i zemlje. Mod, vi ste vrlo lepi, znate? Gledaj, od ozgo može da prođe. Jao. Moja kosa našta liči. Vi ste najlepša osoba koju sam ja ikada upoznao. Harolde, budite u meni duh gimnazijalke. Baš vam hvala za ovaj dan, bio divan. Samo sad da vidimo kako će da se završi kad ostanemo sa tamom i zvezdama. Jeste, kao što bi rekla vaša prijateljica. Ja? Verovala je u zvezde. Uh-huh. To je održavalo uprkos zimi i gladi.
Bodljikavoj žici. Interesuje vas šta je bilo sa mojim prijateljem? Da. Šta je bilo s njim? Umrla je. 43. na Uskrs. Kao i toliki drugi. Pogledajte. Pa vi imate broj na ruci. Nisam jedina. Pogledajte! Šta? Pa to je običan galeb. Kapetan Dreyfus, kad je bio zatočen na đavolim ostrvima, pisao je prelepim pticama. A kad se vratio u Englesku, onda je shvatio da su to bili galebovi. Zapamtite to, Harolde! Zapamtite to! Galebovi su prelepe ptice. Zapamtite to, Harolde. Galebovi će uvek biti prelepe ptice. Zapamtite to, Harolde. Hajdemo, Harolde. Hajdemo. Šta ćete da uradite kad dođu sutra po ostale stvari? Sve ću da razdelim. Knjige ću da poklonim bolnici. Šta ste rekli? Mod, nećete morati ni o čemu da brinete. Molim? Ja ću brinuti o vama. Onda ću morati da smislim poseban poklon za vas. A ne, ne, ne. Ja govorim vrlo ozbiljno. Znam. Hoćete da upalite onu vatru tamo, a ja ću da uzmem nešto za piće. Nemojte da zaboravite sutra uveče na moj poklon za vaš rođendan. Samo na to i mislim. E, sutra će biti naporan dan. Mašinu za mirise odneću u sirotište. O, odi se ovamo. Pripišite mi ovo. Baš je lepo. A sad, malo muzike. Prijatno je pored vas. Voli miris ovih sveća. Šta je to, sandalovo drvo? Ne, to je mošus, ali verovatno se u prodavnicama drugačije zove mirisi Himalaja ili tako. Tako je, romantični. Kroz prozor se vide zvezde. Vrlo su jasne. A šta ste ono govorili o vašoj prijateljici? Ona je govorila da svetlost jedne sada udaljene zvezde putuje do nas milionima godina, a toliko je bilo potrebno prirodi da napravi krilo ptice. I sad, pre nego što dopre do nas svetlost jedne sada nevidljive zvezde, u šta ćemo se pretvoriti? Mod, hajde da sviramo, da pevamo. Odlična ideja. Klavir su mi odveli, nema ne, veze. Ja imam banjo, vežbao da. Sam ovde negde, ali ne znam gde sam ga stavio. Imala sam ja tu jednu harmoniku. Pa možemo da probamo da pevamo ipak u duetu. U duetu, a? Da. Možda. Jao, kakva gomila. A šta je? Šta je? Naišla sam na neke stare stvari. Pisma,
bonovi za hleb. Pogledajte. Stara fotografija. Bila sam sasvim drugčija. A ipak isto. Vi plačete? Da. Plačem. Plačem zbog vas. Zbog ovoga ili onoga. Zbog zalaska sunca. Zbog galeba. Plačem kad neko kinji svoga brata pa moli da mu oproste pa odbiju da mu oproste, pa mu onda oprosti. Smeješ se, plačeš. Tako je to. Uspeh, jadna moja Beti. Prva je pobegla, druga se onesvestila, a što se treće tiče, umalo se ja nisam razbolela. Jedna potpuno izludela glumica. Da, govorila je neprekidno o svom instrumentu. Nezadrživo se bacila u neku tragičnu tiradu, čak i Harold nije znao šta će. Da, sve je to bilo u četvrtak, onda je juče ujutro Harold napustio kuću, još ga nema. Ne, cele noći. Gde pa uopšte ne znam, vrlo sam zabrinuta, Beti. Mama! Harolde, gde si bio? Mama, ja noćas nisam dolazio. Primetila sam. Ja sam u nervnom rastrojstvu, gde si proveo noć? Mama, ja se ženim. Šta kažeš? Kažem da se ženim. Harolde, mili moj, čovek kad donese tako ozbiljnu odluku, reci mi o kome se radi. Da li je gospođica Plin ili gospođica Trans? Pa nije ni jedna ni druga. Nemoj samo da kažeš da je ona glumica. Ma ne, ma kakva glumica. A ko je? Pa ne znaš ti. A gde si upoznao? Pa u crkvi. Dobro je, otac Finnegan je poznaje. Da, oni su jako dobri prijatelji. Mama, ja sad moram da idem, hoću da... Mili moj, ja moram da se upoznam. Reci mi iz koje ona potiče porodica. Ma da, ona... Ja moram da se zbližim sa njenom familijom. Mama, ona će da ti se dopadne, ona je iz jedne aristokratske porodice, ona je grofica, znaš. Grofica? Da, iz Beča, za Austrije. Prava grofica. Mama, ja moram da idem, hoću da je kupim prstenje. Pa nisi mi rekao gde ona stanuje. Jao, ona stanuje u poslednja kuća, piši, poslednja kuća u ulici Vejderli, broj 726. Vejderli 726. Dobro. E, nisi mi rekao ime! Grofica Mod! Beti, desilo se nešto neverovatno. Harold je našao verenicu! Trenutak, Beti, odmah se vraća! Uđite, popit ćemo šolju čaja. Hvala, ne. A to je čaj od zobi? Pa šta ako je čaj od zobi? Pa ja moram da pijem čaj od zobi. I šta sam ja onda ako ja pijem čaj od zobi? Ne. Dobro, kako hoće. Dolazim iz suda.
Nalog za iseljenje je potpisan. Imate 24 časa vremena da napustite ovu kuću. A, otići ću ja rani. Dajte mi vašu ruku. E, tako, dajte. Ne, prst, ajde, prst, ovaj prst. Stavite ovde na ovaj čvor. Pritisnite, dobro? Pazite. Tako. Pravim pakete za bolnicu. Čujete? Vi sigurno mislite da sam ja bio grub prema vam? Ne. Da. Shvatite. Pa to je moj posao. Niko mora da sprečava ljude da čine stvari kakve ste vi činili, ja nemam ništa lično protiv vas i ja sam to došao u stvari da vam kažem. Nikad nisam u to sumnjala. Da vam poklonim jednu moju sliku za uspon. Vrlo rado. Zove se Nimfe i pastiri, prisustvu zanosu Svete Terese. Za špinu ja volim pastiri. Evo vidim. Ovo sam... A recite mi, to ste vi kao... Autoportret. Pastirica, da. Pa ne, znate šta, ima jedan mali problem. No, ne dopadno. Pa ne, divna je, divna. Samo ja imam mali stavić. Pa dobro, ništa. Ja ću da je pošaljem ocu Finega. U svakom slučaju, veoma je religiozna. Pa da znate da ona je u meni kako budi. Sad, dajte. Ajde, dobro. Kipi. Pa kipi? Laku noć, inspektore. Nadam se da ćemo se ponovo videti. Ulica Vederli 726. je ovde. Gospođo, ovo je jedina kuća u ovoj ulici. I verujte mi, sasvim je dovoljno. Ima li nekoga? Dobro večer, uđite. Knjige su na podu. Jeste li za čaj? Mleko ili limun? Dobro, doneću jedno i drugo. Verovatno sam pogrešila adres. Verovatno sam pogrešila adresu. Kako, vi ne dolazite iz bolnice? Ne. Interesantno. Ja sam mislila da dolazite iz bolnice, treba da mi pošalju nekog po knjige kojim poklanjam. Ja skupljam priloge ovog puta, tražim jednu mladu devojku koja bi ovde trebalo da stanuje. Ovde jedino ja stanujem. I danas mi je tačno 80 godina. 80 godina. Divno, čestitam. Hvala. Kao što vidite, kod mene je sve u neredu. Ja nisam stigla sve da pospremim. Znači, da? Ja putujem. A možda će se ta devojka ovamo doseliti? Ne. Možete, sedite. Polako samo. Volite? Imate šećer? O, ne, hvala. Ne. Kolača? Ne, hvala. Od smokava i badema. Sama sam pravila. O, u tom slučaju probat ću jedan. Samo izvolite. Čaj, sviđa. Divan je.
To je čaj od zobi. O, divan ukus, morat ću da ga kupim. Imate prekrasan čajnik. A pripada je porodici moga muža, je vam se dopada? Veoma. Ako je tako, poklanjam. Ne, ja to ne mogu da prihvatim. Ne, učinit ćete mi ogromno zadovoljstvo. Ne, ali dozvolite da vam platim. Isključeno, vaš je, vaš. To je veoma ljubazno vaš. Od vas. Hoćete još kolača? No, zaista su ukusni, u iskušenju sam. Evo, izvolite. Hvala vam. Uzmite kasnije sve. Hvala, uzmite. Hvala. Oprostite, ja se nisam predstavila. Helen Chazen. Haroldova majka. Da. Kako? Drago mi je što smo se upoznali. Harold mi je mnogo pričao o vama. Kako, a vi ste? Grofica Matilda Chardin. Mod! Demodirana titula, zovite me Mod. Mod! Mod! Helen, šta vam je? Kako? Vi poznajete moga sina? Da, mi smo odlični prijatelji. Oh, on je divan mladić, inteligentan, osjećajan, obožavam ga. Vi to sigurno znate. Da, da. Da, znate, on je meni pričao da je pokušavao nešto, odnosno vi ste pokušavali nešto sa kompjuterom. Ne, nije baš da, sasvim ali, tako. Da, ali znate, trebalo bi da on sam nađe nekoga. Toga se baš i bojim. E pa znate šta, gospođo, ptica pre ili kasnije napušta svoje gnezdo. Vi ste rekli da odlazite? Da. Biću daleko tačno u ponoć. Veoma daleko. Pretpostavljam. U tom slučaju je nepotrebno da vam govorim o... O čemu? Pa, znate, Harold je tako impulsivno dete i kad nešto utuvi u glavu, a da li vam je Harold govorio o braku? Ne, što? Pa, a šta vi mislite o braku? Pa, može da bude lepa avantura. Bili ste udati, znate i sama. Ne, ne, a šta mislite o braku između starije žene sa mladićem? Pa ne vidim u tome nikakvo zlo. Suviše brzo donesem zaključak. Kad se stariji čovjek oženi mladom devojkom... To je uobičajeno. A, razumem. Brine vas šta će drugi reći. Naravno. Žena izvesnih godina... Koja je već bila da, udata i pa čije muž umro. Da. I koja želi da se uda za mladog čoveka. Da, pa naravno. Helen, ne oklevajte, udajte se. Ogovarajte. Ne. Ali ako budete slušali svoje srce, nećete pogrešiti. Ne, ne, vi ne razumete. A razumem ne, ja vas. Ne, ali nije reč o meni, već o Haroldu. Uf. On će biti oduševljen, eto, ako ćete, ja ću s njim da razumijem. Ne, molim vas, ne. A, Helen, vi ste još uvek veoma privlečni. Ona je luda. Helen, verujte mi, uz malo vežbanja i pravilno disanje, izbrisat ćete razliku u godini. Odlazim. I ja odlazim, i ja. Odlazim. Ali, Helen, zaboravili ste čajnik. I luda. Zaboravili ste čajnik, Helen. Potpuno luda. Ima 80 godina i hoće da se uda za moga sina, doktore. Draga gospođo. Oče, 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 gušim se, gušim se. Evo, smirite se, smirite se, gospođo. Jel vi poznajete moga sina? O, mio dečak, veoma pobožan, čisto da viđam na sahranama. I da, on hoće da se ženi. Da se ženi? Da. O, pa to je radosna vest. Poznajem li njegovu verenicu? Ja mislim da je poznajete. To je Mod. Mod! Grofica, grofica Mod. Grofica! Da. Sveta majko Bože! Vaša majka je uzbuđena. Na ivici sam nervnog sloma! Harolde, nije li sada li gledano od oblika vašeg vladalačkog revolta? Ostalom, sami ste rekli da su sva ta samoubistva samo pokušaj da privučete pažnju. Da, da, možda, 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 ali sa tim je gotovo. Ja ću da bacim sam svoj pribor i mama će biti zadovoljna. Beskrajno! Helen! Sa Freudovske tačke gledišta. Da, sa Freudovske tačke gledišta. On odustaje od samoubistva da bi podlegao šarmu senilnosti. Šta bi jednu majku učinilo srećnijom? De, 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 draga, gospođo. Oče, objasnite mu vi, sprečite ga. Harolde, Harolde, vaša majka je jako uzbuđena. A žao mi je. Ali zašto, šta ti je? Mama, ja sam se zaljubio. Molim? Kažem, mama, ja sam se zaljubio. Ne, ne, ne.
Nije, nije. To je perverzija. Ne, ljubavno, Marko. Ne, ne, to nije. Ljubav. Još jednom, to je perverzija. Ljubav. To je tvoja morbidna sklonost prema antikvitetima. To je Edipov kompleks, gospođo. To biste vi morali da znate. Da. Doktore, molim vas, objasnite mu, recite mu da je ona toliko stara da može majka da mu bude. Gospode Bože, ona može i meni majka da je. Helen, pa vi ćete se razboleti. Jo, gospođo, smirite. Oče, recite mu, vi mu objasnite. Našim prijateljima. O skandalu u novinama, o parohi. Harolde! Da? Harolde! Da? Crkva se ne protivi braku između starije i mladost. A jeli? Jeste, ali ako vaše mlado i snažno telo prigrli ovu... O Bože, doktore, unesvestit ću se. Ne izgledate baš najbolje, oče. Jel te? Gospode Bože, kao da će da vas udari kap. O, nemojte, doktore. Zimite. Da li vam je malo bolje? Ja mislim da mi je bolje, doktore. Ajde. Ja, pomozite, doktore, molim. Izvolite, na kutak. Pomozite mi. Samo na kutak. Pazite tamo sve. Harolde, sine moj. Da, mama. Kako možeš tako nešto da mi prirediš? Mama, ja sada moram da idem. Pa misli samo šta će ljudi reći. Jo, baš me briga šta će ljudi reći. Upropastit ćeš svoj život. Ne verujem. Naravno! Tebe baš briga nećeš ti imati 80-godišnju princezu za snahu. Ali kuda ćeš? Mama, ja odlazim. Ali kuda? Idem da se oženim ženom koju volim. Harolde, sine moj, Harolde, sine moj. A šta ste radili u mom odsustvu? Pa, mislio sam da ću da završim do ručka, ali evo tek za večeru. Oboje smo imali vrlo težak dan, ja nisam stigla svega da se otarasim, ali to ćete vi sutra. Spremio sam vam još jedno iznenađenje za večeras. Što volim iznenađenje. A ovi suncokreti, gde ste ih našli? Sam sam ih napravio. Što su lepi? E, a ono tamo, vidite, kod telefona, to je pravi cvet. Jedinstven slučaj. Individua. Sjećate se. E, pohranio vam. Šampanjac. Prirodan proizvod, nema opasnosti. Kao da je jedno ogromno sunce napravilo vatru. Zašto ćemo da pijemo? Recite vi. Za vas, Mod. Za juče, danas i sutra. Još ćete postati pesmi. To ste vi. Ja pesmi. Astronaut, da. Kako mislite astronaut? Astronaut, ali u privatnom smislu, kao da? Oni ljudi što su pratili Magelana da bi se uverili da li je istina da se na kraju sveta pada. I sad, bilo bi smešno kada bi ja, kao i oni, stigla na mesto polaska. Da li
Da li hoćete da pevam? Odlična ideja. Ja sam ovde imala... Ne, ja sam poneo gitaru, znate, ja sam malo vežbao i sad ćemo da vidimo šta sam vežbao. Evo ga. More je tamno, plavo između dve tamne stene. Imate vi dar. Uzmite. Šta je to? Znak moje naklonosti. Hvala. Ja bih želeo da vi uzmete ovo. To je prsten. Nije trebalo. Nema nikakvu vrednost, ali nadam se da će vas učiniti srećnom. Ne bih mogla da budem srećnija. I da zamislim nežnije s Bogom. S Bogom? Meni je 80 godina. Znam, ali nećete otići, valjda. Pre jednog sata uzela sam sve što mi je potrebno. U ponoć trebalo bi da budem daleko. Šta? Gde je telefon? Gde je telefon? Stvarno. Služio je kao ljuljaška za ptice. Harolde. Ja ne umirem. Ja se samo menjam. Kao kad zima prelazi u proleće, znate. I zavrala sam ja pravi datum. Pristojan broj. Ovo mi se vrti u glavi. Treba imati poverenje. Treba imati poverenje. I to će proći. Hvala. Hvala. Voli. Mod. Vi ne smete da umrete, Mod. Ne smete da umrete, ja to neću moći da podnesem. Kako ne razumete? Ja ovo do sada nisam nikome rekao, nikome. Ja neću moći da živim bez vas. Neću moći da živim, Mod. Ja vas volim. Ja vas volim, Mod. Ja vas volim. Volim.